čoveka koji je obeležio ne samo svoj rad u pozorištu i rad pozorišta, već i rad u medijima. E, večeras pričamo o tih prvih 40 godina. Naš i vaš gost, Risto Bukvić, u petak. Gospodine Bukviću, monokomedija, one stvari da podvučete crtu ispod ovih prvih 40 godina, je li tako? Danijela, dobroveče vama, dobroveče gledalcima televizije Zona. Zadovoljstvo mi je što sam u tvojoj emisiji. 40 godina je samo povod da bi uradili nešto novo, da bi osmislili i ispunili naš unutarnji svet stvaralaštva. Ja sam se odlučio, iako nema 40 punih godina, i ranije smo svi sa zadovoljstvom i sa radošću išli u Jugoslovensku narodnu armiju, pa se to nije računalo u radni staž, ali ja evo već skoro 40 godina koračam i stvaram na daskama koje život znače u hramu boginje Talije. Počeo sam u Sarajevu, 80. godina sam došao u Niš i u petak 31. u 20. sati je premijera monodrame, monokomedije, one stvari u podnaslovu za svaku sličnost sa stvarnošću ja nisam kriv. To je priča o ljubavi, lepoti i tragici glumačkog posla, o društvenom i političkom trenutku u kome živimo, o ljubavi, krizi srednjih godina, braku, seksualnom životu i krizi seksualnog života u braku, o mladima, njihovoj neispunjenošći, njihovom traganju za sobstvenom ličnošću i nesnalaženju u laverincu savremenog života. Monodrama one stvari ima dosta sočan žargon, u pojedinim trenucima čak na granici lascivnosti, ali ne treba da budemo lažni moralisti, nego neke stvari treba nazivati i pravim imenom, jer onih stvari nema samo u braku, u odnosu između dvoje ljudi koji se druže, koji žive zajedno, koji se vole, nego u svim segmentima našeg društva i života, čak i na međunarodnoj i političkoj sceni, što je Srbija posljednjih decenija i tekako osjetila. Vi ste ceo život spakovali u one stvari. Koliko traju one stvari na sceni? Pa na sceni, zavisi od publike, traju oko sati 15 minuta, sati 20, ako bude smeha, aplauza. Nismo imali još kontakt sa publikom. Ljudi koji su gledali, naši prijatelji iz pozorišta, oni su se zabavljali. A kada se predstava dopadne ljudima iz kuće i kada tehnika iza zavese stoji i gleda predstavu, to je prvi signal da si na dobrom putu. Jel su kolege najveći kritičari? Ili najlošiji kritičari? Gde je razlika? Kako se pravi razlika između prave kritike i one sa skrivenom namerom? Nekada je bilo privilegija i zadovoljstvo biti glumac, biti novinar. Danas mnogi kažu da je to posao nedostojan ozbiljnog čoveka. Ranije smo u nekim sretnijim i boljim vremenima, jer pozorište je sastavni deo i segment društva i prati sudbinu društva, naše društvo, naša prelepa Srbija je zaista opkrovana velikim problemima. Nekada smo posle proba satima ostajali u našem klubu, ukazivali jedni drugima dobronamerno na greške koje čine na sceni. Danas je to malo sve drugačije. U suštini glumci su dobronamerni. Nisu zli. Možda nekad i kažu nešto, pa im posle toga bude žao. Ali glumci su jedna velika deca i ne treba im ništa zameriti. A gde vam je bilo teže da radite? U pozorištu ili u mediji?
Pa meni je bilo zadovoljstvo veliko da radim i u pozorištu i u medijima. Ja, kada sam upisao fakultet scenske umetnosti, vrlo brzo sam shvatio da od glumca apsolutno ništa ne zavisi. Da zavisi glumac od upravnika pozorišta, od reditelja, od sklopa okolnosti, od raznoraznih klanova i lobija kojih je bilo i bit će. I glumac je nesretan kada ne radi, neispunjen. Mada se ranije mnogo više radilo. Recimo, Niško pozorište imalo po 8-9 premijera, igrali smo 40 predstava mesečno, putovali, gostovali. Ja sam sa Sarajevskim pozorištem, sa mojim Kamenim teatrom, obišao gotovo ceo svet. Ali najđe period da glumac ne radi 3 meseca, 4 meseca, jer je takav repertoar, onda glumac kada ne radi, obuzme ga nemir, obuzme ga nezadovoljstvo. E u tim trenucima je možda i odgovor na ono pitanje koje ste mi malo pre postavili, da tak počinje čak i zao i ljubomoran na one koje rade. A u medijima? Gde je tu razlika? U medijima, ja sam imao sreću, što se medija tiče, sarajevska scena i sarajevski mediji 70-ih godina su bili u pravom usponu i na pravom putu. Kada sam upisao Fakultet scenske umetnosti, ubrzo nakon toga je Radio Sarajevo raspisao konkurs za novinare voditelje. Ja i još jedan kolega smo se javili i prošli audiciju. Nakon toga ja sam shvatio da vreme koje ne trošim na fakultetu, iako je nama bilo dozvoljeno da radimo već posle prve godine, mi smo bili prva generacija koja je posle prvog semestra već mogla da radi i u pozorištu, na televiziji i na filmu. Ja sam shvatio da to vreme koje mi ostane posle fakulteta, posle nekih predstava u pozorištu, jer sam ubrzo počeo da igram i u pozorištu, da me strašno puno ispunjava na medijima. Najpre na radio, a kasnije na televiziji. Ali to nije bilo vreme današnje, jer novinarstvo i gluma su zanat. Danas, iako je završio fakultet, iako nije završio fakultet, on uđe u studiju, a ne zna neke osnovne postulate zanatske, odnos prema kameri, odnos prema sagovorniku, odnos prema temi o kojoj govori, koji u vrstu intervjua radi, da li vi večeras radite sa mnom konfrontirajući intervju, ne, u svakom slučaju, nego prezentirate mene kao ličnost i jedan događaj koji će se desiti. Imao sam sreću da mi je prva urednica bila gospođa Bera Knežević, majka od glumice Svjetlane Knežević, supruge Miše Janketića, s kojom sam ja bio izuzetno dobrim odnosima i prijateljskim odnosima. I veliki problem je za glumca koji radi u pozorištu, a to pozorište u gradu kao što je Niš, gde nemate televiziju, nemate radio, nemate estradu, nema više onog vremena kada su se obeležavali značajni događaji iz naše istorije. Onda dolazi, produkcija je smanjena u pozorištu, onda dolazi do nezadovoljstva, bezvoljnosti, apatije, jer predstava ima onoliko koliko ima para. Mi se zaista i u ovim uslovima što se tiče Narodnog pozorišta borimo da budemo na pravom putu. Svake godine imamo po 5 premijera, zahvaljujući razumevanju gradskih struktura, najpre gospodina Zorana Perišića, gradonačelnika, i načelnika Uprave za kulturu i obrazovanje, Nebojše Stefanovića. Tako da ćemo i ove godine imati 5 premijera. Evo, počeo je rad na Segedinskom Berberinu. Kako može da se živi od pozorišta? Pa isto kao i od novinarstva. Taman te da kažem, neću da pitam za novinarstvo. isto kao i od novinarstva, mada mi na neki način imamo veću sigurnost. Evo,
crni oblaci su se navili nad Niškom televizijom i nad mnogim televizijama u Srbiji. Medije vode ljudi, odnosno vlasnici su medija, bar većine u Srbiji ovih privatnih, koji su nemilosrdni prema svojim zaposlenim. A kad uporedite sa vašim početcima rada na mediji, dakle, televizija 5 na kojoj ste vi radili na kraju krajeva, ja sam imala tu sreću u životu da prođem školu televizije 5 i među onim novinarima koji su zaista imali prilike da nauče kako se radi posao po peticinim standardima, što bi rekli. Kad uporedite vreme kada ste vi radili, na primjer, peta noć, rekao ste mi da ste vi prvi radili petu noć, kasnije kolega Ćosić, arhiv duše, tu ste ostali kao neko ko je postavio standard za arhiv duše i to je to. Tu nema pomeranja, niko posle nije mogao da stigne. Načina koji je Risto Bukvić radi arhiv duše. Da, bilo je to drugo vreme, Danijela. Prva televizija u Nišu koja je nastala bila je televizija Star 5, pa onda Kanal 5, ja sam bio i na jednoj i na drugoj, i onda je nastala televizija 5, koju smo zajedno stvarali, ekipa ljudi na čelu sa gospođom Slavicom Čorbić. I bilo je mnogo entuzijazma i mnogo, izvinjavam se, preklađen sam, mnogo entuzijazma i mnogo profesionalnosti. Drugačije nego sad, jel ima sad razlike u odnosu na ta vremena? Ima sigurno. Ali gde su ključne razlike ono kako se radi danas? Pa evo, pratite sad i medije. Pa eto, prilike da uporedimo posle i pozorište u odnosu na vaše početke. Pa razlika je ogromna, što je u to vreme, recimo kad sam ja radio petu noć 94. godine, uradio sam 7 emisija. 95. sam počeo da radim Arhiv duše. Niš je bio medijski centar Srbije. Mnoge značajne ličnosti iz svih sfera društvenog života koje nisu imale pristup u Beogradu dolazile su na televiziju 5. Gotovo da nema značajnije ličnosti iz svih sfera društvenog života koja nije bila gost u Arhivu duše. Drugačiji odnos bio i televizija je bila moćnija i bogatija. Zahvaljujući zaista izuzetnom razumevanju i upornosti gospođe Slavice Čorbić, kada smo osmislili taj projekat, kada smo krenuli u realizaciju, kada smo pozivali gosti, gostu je bio obezbeđen smeštaj ako je želao da spava, bio mu je plaćen benzin ako je dolazio kolima, autobuska karta ako se vozi autobusom, o odlasku na ručak ili na večeru, bilo je iluzorno uopšte razgovarati. Čim ima više para, sve je stabilnije. Pa znate šta, još kad je nastao bitev u Beogradu, Mira Trajlović, kada je razgovarala sa drugom Titom i izložila projekat, jer Beograd je bio centar kulture i spoj istoka i zapada, Mira je rekla: druže, predsjedniče, bitev će biti onakav koliko bude para. I ona narodna: koliko para, toliko muzike. I dan danas važi za televizije, za pozorišta, za umetnost uopšte. A u pozorištu, kad napravite paralelu sa vašom prvom predstavom, koja je bila prva predstava koju ste igrali? O, prva predstava koju sam igrao je bila u Sarajevskom kamernom teatru. Bio sam student prve godine, još u prvom semestru, bio je Hamlet iz Mrduše Donje. Režirao je Slavenko Saletović, to je bila njegova diplomska predstava. On je sad profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Igrao sam mačka u Hamletu iz Mrduše Donje. Ljudi su dolazili u pozorište jer su bili srećni, zadovoljni. Nije bilo toliko uticaja televizije, nije bilo interneta. Glumac je sa novim tehnologijama pomalo izgubio tu neku tajnost stvaralaštva i neku želju da se stupi sa njim u kontakt. A ko danas dolazi u pozorište? Pa na svu sreću, kakva su vremena, mi imamo dosta publike, na svu sreću, i to je prosto neverovatno.
Evo, pre neku noć smo igrali manevre u tesnim ulicama Tekstive Brešana. Bila je prepuna sala, odlično su nas primali. Pa smo nakon toga igrali mesec dana na selu. Radio jedan sjajan ruski reditelj iz Leningrada. Gotovo je bila puna sala. Danas u pozorište, nažalost, osim organizovanih poseta, najmanje ima mladih ljudi. Ljudi koji su na fakultetima, koji su ušli u brak, počeli da osnivaju porodicu. U pitanju je verovatno i nedostatak novca, mada su karte jeftine. Naše karte su 250, 300 dinara, čak za studente i 100 dinara do 500 dinara. Pozorište imali one akcije da po sniženoj ceni prodaje karte u centru. Da, u centru prodaje karte za 150 valjda dinara, ne znam tačno. Ali nije tu samo u pitanju novac. U pitanju je jedno nezadovoljstvo unutarnje, jer kad dođete umorni sa posla, možda je supruga ili supruga raspoložena, ali nikada i jedno i drugo nisu u istom trenutku raspoloženi. I onda vas je teško pokrenuti i razmišljate već u sutrašnjem danu, razmišljate o tome da li će vam biti smanjena plata, penzija, ako radite u privatnoj firmi, jao, dolazi novi rukovodilac i novi šef, a život je jedno veliko pozorište. Treba posmatrati život i prenositi to iskustvo na daske koje život znači. Mi nismo ni svesni koliko u privatnom životu u toku jednog dana odigramo uloga o mesecima, godinama i da ne govorimo. Svakome od nas se desi da sretnemo šefa koji nam je ili pretpostavljenog, koji nam nije drag, ljubazno mu se javimo, dobar dan, kako ste, čim okrenete leđa, kažete u sebi, joj, kad ću se rešiti ovoga čoveka, popeo mi se na vrh glave. Pa se prepoznaju ulogama u predstavama. Da li se prepoznaju ulogama u predstavama? Ivo Andrić, vodeći svoj dnevnik, je napisao da glumci, igrajući različite likove i karaktere, rizikuju da izgube sopstveni karakter. I ako se na fakultetu ili u samom pozorištu, ako tu lekciju propustiš na fakultetu, ne nauči lekcija samokontrole, kontrole ambicije, kontrole gladi za ulogama, da je dovoljno da godišnje odigraš jednu ulogu koja će te umetnički ispuniti, a da sve ostalo treba da uradiš da bi se druge kolege umetničke ostvarile i da bi bio u službi svoje kuće u kojoj živiš i koji je tvoj drugi dom. Je li to najteže za glumca ili ne? To ima vezi sa medijima, dakle, jako je teško ako se uhvati zalet pa krenu kola u dobrom smeru da nas ponese dobar vetar. Pa izgubimo kontrolu, gde su granice? Ne valja mnogo poleteti. Sa visine se ništa ne vidi. A kad se padne sa visine, čovek se razbije. Je li tu sličnost između glumaca i recimo novinara? Apsolutno. Kad ponese atmosfera, pa apsolutno, onda... Apsolutno, apsolutno. Čovek ne smije ni jednog trenutka da se zaboravi. Mora da ostane isti. Ja svojim najvećim uspehom smatram što sam posle završenog fakulteta scenske umetnosti, završenog odseka žurnalistike na Fakultetu političkih nauka i nezavršenog pravnog fakulteta u Sarajevu, apsolvent sam bez 5 položenih ispita, smatram to što sam uspeo da sačuvam sebe i svoj karakter, da ostanem zdrave pameti. Malo pre sam rekao što reče Bećković, i u dobroj psihičko-fizičkoj kondiciji. Jer glumci i novinari nikada ne idu u penziju. A da bi mogao da stvaraš, da bi mogao da budeš lucidan, kada uđeš u televizijski studiju ili izađeš na scenu, moraš da dođeš sa nekim mirom. Znači, moraš da imaš miran porodični život, da nisi opterećen ni ekonomskim, ni porodičnim
problemima. Na svu sreću ja od svoje supruge Ljiljane, koja je instrumentar bila na dečijoj hirurgiji, radila i u Švajcarskoj, imam tu podršku i razumevanje za moje nervoze. I po sebi, Danijela, znate, kada se spremate za emisiju, kada idete u studio, da je to ipak neko specifično stanje od onoga normalnog kada znate da ćete to večer provesti kući. I ako te nemate tu podršku i razumevanje, onda ste u velikom problemu. Da, to je ta čuvana rečenica. Pusti je. Ima opasnu emisiju. Manje sad. Galami, pusti je, proći će. Samo dok prođe emisija, proći će sve živo. Tačno. Kako napraviti razliku? Kako napraviti dobar balans u glavi? Hajde da damo savjet. Gledaju nas večeras i mlade kolege, budući novinari i mlade kolege, budući glumci. Kako napraviti balans? To je jako teško. Kad ponese taj veter? To zavisi od ličnosti i karaktera. Svaki čovjek je zasebna jedinka i zasebna celina. I mora često da se gleda u gledalo i razgovara sa samim sobom. I da on sam bude najkritičniji prema samom sebi. I da uvek bude nezadovoljan onim što je uradio. Da kaže mogu ja još više i mogu ja još bolje nego što je ovo večeras bilo. I da bude zadovoljan trenutnom situacijom u kojoj se nalazi. Jer i novinarstvo i gluma imaju svoj razvojni put. Večeras radiš ovu emisiju, sutra ćeš raditi možda emisiju ili preksutra gde ćeš imati mnogo interesantnijeg ili zahvalnijeg gosta i za gledaoce ili za tebe. Ali tu gledaoci procene šta im je interesantno, šta nije. Nikad ne znamo unapred kako će razgovor da se završi. Vi ne znate nikad kako će predstava da prođe do kraja. Jel pitaju ove mlade kolege sada, kada dođu, imate sjajne mlade glumci koji su odlični na sceni, jel pitaju za savjet, jel kradu zanat, šta vam kažu? Pa da vam iskreno kažem, ja sam pošao od sebe. Kada sam ušao u Kamerni teatar 55 u Sarajevu, zaista sam imao veliku pažnju i podršku svojih mladih kolega. Danas je ista situacija i u Niškom narodnom pozorištu. U mojoj garderobi jedini od starijih glumaca sam ja i Oliver Šukletović. A sa nama su svi mladi, i Mali, i Miloš Cvetković, i Danilo Petrović, i Maksa, i Stefan. I prosto nas obožavaju i otvorenih očiju slušaju ono što govorimo. A koliko vi možete da ukradete od njih? Mladost je blagodet. Ja obožavam da se družim sa mladim ljudima. Od mladih ljudi treba učiti. Učim i od svog sina i od mlađih kolega. Jer svaka generacija donosi nešto novo. Neko novo iskustvo, neki novi svet. Jer naše vreme i njihovo vreme bilo je mnogo drugačije. Naše vreme su bili bioskopi, igranke, pozorišta, korzo. Danas su to žurke, kafeji. Pa i u tim kafejima je jedna otuđenost. Svi su u nekom svom svetu, kuckaju poruke, surfuju. Svako na svom Facebooku. Svako na svom Facebooku. U naše vreme nije bilo te otuđenosti. Bilo je mnogo više topline. I prosto mi je neshvatljivo da neko provodi sate i sate na Facebooku i razgovara ili se dopisuje sa ličnošću koju uopšte ne zna, a čiji profil možda nije ni stvaran. Da se vratim ovim mlađim kolegama na sceni. Kad radite zajedno, jel pitaju za savjet? Kako sarađujete kad se postavlja recimo jedna predstava? Pa fenomenalno. Evo ja baš u ovoj predstavi koju sam onaj spomenuo, veliki manevri u tesnim ulicama, igram sa Dačom Petrovićem, Danilom Petrovićem i Milošem Cvetkovićem i Mijalom Nađom. Bivša Nedović, ne znam sad kako se udala, kako se preziva. Ima neobično prezime. Da, kako se preziva. I najviše scena imam sa njima. I zaista fenomenalno sarađujemo. Fenomenalno u smislu
da su otvoreni da nauče i da nadograđuju sebe, da pitaju ono što ne znaju. Recimo, ima glumaca koji te na sceni ne slušaju jednostavno, što nije dobro za predstavu i što je vrlo neprofesionalno. Ja moram da čujem šta mi je kolega rekao da bi mu odgovorio na tu repliku, naravno iz lika koga tumačim. Ja sam u karijeri sretao glumce koji sam očekao i šlagvort, i onda kada dobiju šlagvort, kažu tu rečenicu. Tako da, recimo, te naše scene su urne besne. U jednoj sceni učestvuje i Miroljub Nedović, Riki. I svaka predstava je drugačija. Svaka predstava je naše međusobno nadigravanje. Je li to sad komplikovanije? Ili je već izazov? Šta je tu lakše? Pa raditi predstavu jeste, mnogo po scenariju ili nadigravati se, kao što kažete? Mnogo je nadograđivati predstavu u toku same igre, mnogo je teže, ali mnogo je veći izazov i mnogo je veće zadovoljstvo. Jel vas prate mlađi u tome? Apsolutno, jedni bez drugih ne možemo. Jer ako ja osjetim da je Miloš Cvetković, kom me ja igram, lažnog oca, razigrao svoju ulogu, krenuo u jednom drugom smeru. Ako se ja ne priključim to njegovoj igri i prihvatim je na način na koji je on počeo da vodi i nadogradim i dam njemu mogućnost da još ide gore, onda ništa nismo napravili. Ono što je on počeo da gradi, jednostavno će se srušiti i onda krećemo od početka. Miloš odličan u borilačkom klubu i cela ta ekipa. Koga vidite sada da će se izdvojiti na sceni? Jel, kad razmišljate o njima, oni dolaze, pa da završimo priču o tim mlađim kolegama, koga vidite negde u budućnosti kao prvaka drame Narodnog pozorišta u Nišu? Pa taj termin prvak drame je malo isprofanisan. I mislim da prvak drame je onaj koga publika najviše uvažava, poštuje, zbog koga dolazi u pozorište. Bilo bi mi vrlo nezahvalno da u ovom trenutku kažem ime jednog od tih mladih glumaca, ali Mišu i Daču obožavam na poseban način, pogotovo Miloša Cvetkovića. Mislim da je pred njim velika budućnost i, nažalost... Prošle godine je nagradu dobio, ili ove godine, kako beže, ako se ne verim, u Jagodini. Jeste, prošle godine u Jagodini, pa baš za ulogu gde igra mog sina, odnosno ja mu igram lažnog oca. Nažalost, on nije u stalnom angažmanu, zabranjeno je zapošljavanje, nema para, ali mislim da će on kao glumac, i on, i Danilo, i Maksa, i mala Nađa, da će svi sazrevati, da će napredovati, jer taj put kada krene je nezaustavljiv. Ako čovek radi na sebi i ako se ne prepusti stihiji i apatiji. Jasno. Da se vratimo samo na trenutak malo novinarstvu, pa ćemo kratko samo na reklame. Dakle, sad kada se okrenete unazad, jeste li zadovoljni onim što ste uradili, pre svega u medijima? Jesam više nego zadovoljan. Više nego zadovoljan. Zadovoljan sam i s onim što sam radio u Sarajevu. U Sarajevu sam uglavnom radio kontakt, zabavni program, a intervjue sam naučio da radim od jednog našeg zemljaka, starijeg novinara Milana Andrića, koji je iz jednog malog mesta pored Leskovca. Pomozi mi, koje je prvo mesto odmah na ulazu u Leskovce? Sinkovce. I Sinkovca... Nemojte me napitati, ne poznijem vas toliko dobro geografije. Da, i Sinkovca je rodom. Od njega sam naučio dosta o dokumentarnom programu, o intervjuima. Morate imati osjećaj i feeling. Morate u trenutku kada gledate gosta u oči pročitati njegov psihološki profil. Dosta sam se bavio i psihologijom i mislim da svi novinari koji se bave zanatom i intervjuom treba malo da posvete pažnje svoje nadogradnje i čitanju psihologije. Jer nekad se iz očiju čoveka vidi
ono što ne želi da ga pitate ili mu u očima vidite da ste na pravom tragu i treba da idete tim putem da bi ga jednostavno otvorili i da bi vam rekao sve ono što treba da vam kaže. Sve zavisi ko sedi s druge strane. Ako je političar, čim vidim da počne da se vrti, odmah cepamo pravo u glavu. A idemo samo kratko na reklame pa se vraćamo ponovo u studiju. Budite uz nas. Na pragu drugog veka postojanja, bogata paleta crepova upotpunjena je savremenim blokovima, neophodnim za pouzdanu gradnju. Proizvodi mladost i dalje vrhunskog kvaliteta, funkcionalnosti i estetike. Stvoreni sa toliko energije, mašte i znanja da ih s pravom možemo smatrati umetničkim delima. Baš onakvim kakva vaša kuća jedino zaslužuje. Mladost, umetnost gradnje, imperativ trajanja. U Gorenje studiju miriše dobro. Od 16. do 31. oktobra jesenji popusti na veliki broj Gorenje aparata. 30% popusta na sve modele Gorenje kuhinja i gratis set ugradnih aparata. Ali to nije sve. Svakog dana pravimo svežu marmeladu i hrskav hleb. Dobrodošli u Gorenje studio u vašem gradu. Da kuća postane dom. Izrada nameštaja po meri. Rustik Niš. Neka vaši snovi postanu stvarnost. Unesite toplinu u svoj dom. Peć za etažno grejanje Komo Alfa Plan. Fake, ne znaš dok ne probaš. Želim da živim u gradu u kom se na pogled uzvraća osmehom, a ne pesnicom. Volio bih da živim u zajednici gde bezbednost nije privilegija, već pravo i cilj svih nas. Volio bih da uz moj grad stoji atribut siguran. Želim grad koji prihvata različitost. Grad u kome je bezbednost realnost, a ne ideologija izuzetak. Frizerski salon Kaća u svakom slučaju. Episkopska 25, telefon 523-462. Televizija Zona Plus traži marketing agente. Za više informacija pozovite 018 415 0701 ili pošaljite CV na poslovi @tvzonaplus.rs. Vaša Zona Plus. Dobrodošli nazad u Podatak Plus, Risto Bukvić, naši vaš gost. I dok su išle reklame, kolege koje su imali priliku i čast da rade sa Ristom na televiziji 5, pozdravili su se i podsjetili smo se i jutarnji program i gostovanje na radio petici. I sve ga je bilo i sve to stane negde u ovih 40 godina. Ja kažem 40 godina umetničkog rada kao glumac, ali sve je to ustalo u tih 40 godina. Pa 25 godina sam u novinarstvu. Iz novinarstva sam izašao od 2010. godine kada se prva zona ugasila. To je poslednja televizija koja se ugasila, ali ne znači da i dalje neću biti na nekoj televiziji, pa izbor je vrlo mali. Ako budem želeo da radim na televiziji, ako me budu hteli, jedino mogu ovde da radim. Inače, što se tiče... Jel bi radili ponovo Arhiv duše ili šta biste radili da vam se sad otvore? Pa radio bi ponovo Arhiv duše. Da moguće sada da ste radi Arhiv duše kao u vreme kada ste ga vi radili? Zavisi od glavnog i odgovornog urednika. Morate imati podršku. Morate imati podršku, morate imati hrabrosti, jer, ja ne znam, možda i naš kamerman Bojan se seća, kad je došao Bora Čorba, dugo ga nije bilo u medijima, beogradske televizije su ga potpuno ignorisale, i onda kada je izrecitovao Baba Julu, kada je vrlo kritično govorio i o pokojnom predsedniku Slobodanu Miloševiću i o vremenu i politici u kojoj živimo, mi smo bili potpuno izbezumljeni. RTS je uzimao signal od televizije 5, snimana je, slat je signal u Beograd i Mira je za sat vremena nakon toga imala već kasetu na stolu. Na svu sreću,
Ipak je tad dosta bilo medijske slobode, iako smo vrištali da je malo. A je li to čast da stanemo samo na trenutak? Za novinara. Da zna da ga prate ljudi koji vode državu i da je njima važno šta će se reći u toj emisiji. Kako da nije? Pa to je jedno veliko priznanje. To je jedno veliko priznanje. Pa mi smo sa Arhivom duše, pred proteste 96. godine, Arhiv duše počeo da se emituje januara 95. godine, na neki način promenili javno mnjenje u Nišu i doprineli da socijalisti izgube te izbore 96. Jer su dolazili ljudi koji su imali sasvim drugačija mišljenja. Vi danas imate sve televizije koje iskazuju svoje divljenje, zadovoljstvo i sreću rukovodstvu koje postoji. Zahvalnost rukovodstvu što postoji. Ali to nije samo danas, to je zadnjih 20 godina. Osim u tih nekoliko godina vladavine Milošević. Pa osim u nekoliko godina... Od 96. do 2000. je li tako? Pa od 94. do 2000. godine televizija 5 je bila najmoćnija televizija na prostorima nekadašnje Savezne Republike Jugoslavije, državne zajednice Srbije i Crne Gore, jer, kažem, emisije se nisu gledale samo u Nišu, nego su snimane, izdavane u videoklubovima, reemitovane po drugim televizijama koje su imale hrabrosti, a danas je sasvim drugačija situacija. Ja se nadam da smem da kažem ovo što hoću da kažem. Danas gotovo da nema televizije koja gotovo u prvom minutu svojih vesti ili dnevnika ne pusti naše demokratske izabrane predstavnike koji nam sa mudrošću orla i hrabrošću lava saopštavaju da je Srbija na dobrom putu. Evo i kolege se smeju, čujem, ali dobro. To je stvar... Da li je to tačno ili nije tačno? A televizija i novinar, ako je uopšte više novinarstvo sedma sila ili su ih onih šest sila pre toga toliko pritisle da više nemaju tu snagu da budu sedma sila. Zadatak novinarstva je da ukazuje na probleme, iznosi drugačije stavove, time pomaže i ljudima koji su na vlasti. Jer čovjek kada je na vlasti, zašto bi gradonačelnik znao za sve probleme koje se dešavaju u gradu, bilo koje je gradonačelnik i bilo da je iz koje stranke? Desi se da medije rešavaju probleme, da ukažu na jedan problem, na drugi problem. To se stalno dešava kroz medije, bar ovde u Nišu, ne znam, po drugim gradovima, kroz gledalce koji zovu i kažu, ovde nema vode, ovo nije u redu, ovde pogrešno parkiranje, iznose svoje probleme, mediji to propuste negde. Imali ste priliku i te 4 godine da budete sa te druge strane? Sa strane vlasti, u gradskoj kući? Kako to izgleda sa te strane? Je li drugačije gledate na medije kad ste sa te strane? Ne. Evo, ja sam baš sinoć gostujući na Niškoj televiziji. Zoran je bio glavni odgovorni urednik Niške televizije. Zoran Todorović, naš kolega i moj dragi prijatelj. Nikada ni njega, ni bilo koga nisam pozvao i tražio da se pusti neka informacija, bilo da nešto demantuje ili da se pusti pozitivna informacija ako nije pozitivna. Ni njega, ni bilo koga iz drugih medija. Ja sam možda imao sreću jer gospodin Smiljko Kostić, bivši gradonačelnik, koji je jedini gradonačelnik koji je izabran voljom naroda i to za nepunu godinu dana dva puta. I na referendumu dobije više glasova nego na izborima? I na referendumu dobije više glasova nego na izborima. On me lično pozvao, ja nisam bio ni u jednoj stranci. Ja sam 2003. godine izašao iz Demokratske stranke i to je tadašnja urednica Narodnih novina, mislim da je bila Dragana Nikolić, objavila na naslovnoj strani. Jer te unutar stranačke borbe su toliko žestoke i neprimerene, jer onaj koji je na vrhu stranke, koji dobije funkciju stranke, ako stranka pobedi na izborima, on automatski kao predsjednik
gradskog odbora dobija funkciju gradonačelnika bez obzira da li njegovo obrazovanje, njegovo radno iskustvo mu pruža prosto da radi na pravi način ili postaje gradski većnik, poslanik. A ja sam otišao na lični poziv gospodina Smiljka Kostića, on je bio član Nove Srbije, ljudi iz Nove Srbije nisu imali ništa protiv toga i mogao sam da radim normalno. I prvo što sam rekao gospodinu Smiljku Kostiću, da ću mu reći sve ono što mislim. I kako prihvati političar to? Smiljko Kostić je nekoliko puta rekao razmisliću, ali uglavnom prihvatao. Jer je shvatio da ima pored sebe dobronamernog čoveka. Jer ako te stranka postavi na to mesto, ti izgubiš integritet, izgubiš svoje mišljenje, svoj stav, izgubiš pravo da svet i u kolinu i u probleme gledaš svojim očima, nego si u službi stranke i izvršavaš naređenja koji ti stranački funkcioneri postavljaju. Ali kako ste vi plivali kroz tu vodu ako su oko vas bili stranački ljudi koji moraju da slušaju centralu, o kojoj god stranci da se radi? Ovih 20 i nešto godine svi priznaju da su vojnici stranaka, a ne svog biračkog tela, bez obzira koje se stranci i koliko veliko je ili malo je radi. U to vreme je premijer bio gospodin Vojislav Koštunica, ali to nije sudbina samo Demokratske stranke Srbije. Gospodin Velja Ilić je bio na čelu Nove Srbije. To je sudbina svih stranaka koje su u provinciji. Hteli mi to da ne priznamo ili ne, mi smo u odnosu na Beograd, bar nas oni tako tretiraju, provincija. I sve stranke koje bitišu u ovom gradu, imaju svoje odbore, ne mogu apsolutno ništa da urade dok ne dobiju saglasnost iz Beograda. Mislite da u Beogradu to drugačije funkcioniše? Ne, ni u Beogradu drugačije ne funkcioniše. Dok vrh stranke, predsjedništvo stranke, predsjednik stranke i gradski odbor ili glavni odbor, to je već ona formalnost. A kako ste vi plivali kroz tu vodu? Pa plivao sam tako što sam jednostavno nisam dao na sebe. Zastupao sam stavove koje sam mislio da su ispravni i uvek sam imao argument. Evo, mi smo imali, ako se sećate, one čuvene priče o Loznom Kalemu, za Pariniju. Gospodin Smiljko Kostić uopšte nije hteo da primi za Parinija, koji je sleteo na Niški aerodrom. Ja se ubedio da trebamo ujutru zajedno da idemo i da sačekamo gospodina za Parinije, što smo i uradili. I on se iznenadio, a iznenadili su se i oni ljudi koji su mislili da Smiljko Kostić uopšte neće doći. Kada je počeo razgovor u kabinetu gradonačelnika, kada je gospodin Zamparini saznao da on kupuje 30-40 hektara, govorim proizvojne brojke, jer ne znam tačno koliko hektara ima Lozni Kalem, on je rekao, ljudi, pa šta se ovde dešava? Ja sam hteo da kupim samo jedan hektar da bi napravio market sportske opreme. I pokupio se, otišao sa sastanka. Znači, uspio sam da se izborim i argumentovano ubedim gradonačelnika da treba da se sastane sa Zamparinijem. Vi danas bolje nego ja znate koja je sudbina Loznog Kalema, da ni danas taj projekat nije realizovan i koliko je Smiljko Kostić bio u pravu. A kada je bio referendum za opoziv Smiljka Kostića, došao je gospodin Velimir Ilić, predsednik Nove Srbije, gostovao je na Niškoj televiziji. Ja sam od 96. smo se upoznali, uvek sam imao dobru komunikaciju sa njim i idući kroz hodnik do ulaska u studiju sam me pitao ili imamo šanse da prođemo, da znam kako da nastupam. Ako nemamo šanse da prođemo, neka se Smiljko povuče. Reko, prolazimo sigurno. I čovek me pogledao, ušao u studio, ispričao tu priču koja je donela rezultate i gospodin Smiljko Kostić, gradonačelnik, jedini izabran od naroda, dva puta za nepunu godinu dana dobije više glasova na opozivu nego na izborima. Koliko je važno to iskustvo sa te druge strane?
Dakle, to je malo izmeštanje iz ovih, kako kažem, umetničkih sfera novinarstva i glume. Iskustvo je važno u smislu da se držite one Andrićeve, da ne izgubite svoju ličnost i svoj karakter, da vas vlast ne ponese, da se ne otuđite od ljudi, da budete svesni da je vlast prolazna. I posle toga, ako nemate svoju profesiju, svoje ime i zanimanje, ja sam imao ime i profesiju i zanimanje, kad sam bio u toj priči, vi niste ništa. Je li tu pomoglo ono glumačko iskustvo da vas ne ponese vetar? O kojem smo pričali malo češće. Pa i glumačko i novinarsko iskustvo. Čovek ne sme da poleti. Ja sam bio i u istoj garderobi, sretao iste ljude, imao iste prijatelje, samo sam znao da će prestati onoga trenutka kada prestane funkcija, da će prestati da mi zvoni telefon. Ja sam bio, sve sam toga, jer danas imam 10-15 poziva, a tada sam imao po 50 poziva. I onda svi oni ljudi za koje si znao unapred, jer moraš da proceniš koji su oko tebe i koji žele da im pomogneš, naravno ako možeš da im pomogneš, ti im pomogneš, kada vide da ne mogu da dobiju ništa od tebe, oni se jednostavno izgube i nestanu. I čovjek koji to ne shvati, prođe mu mandat, on je onda ogorčen, ostrašćen, drugim očima vidi svet, ništa ne vidi dobro što su radili ovi novi koji su došli na vlast. Jer svaka vlast je smenjiva i ima svoje trajanje. Je li teško bilo vratiti se posle toga u ove obične, obično uslovno rečeno, tokove glumačkom pozivu? Ne, nije bilo apsolutno teško jer ja se nisam odvajao i dok sam bio u kabinetu gradonačelnika, izvršnom odboru opštine, ništa nisam se odvajao ni od pozorišta, ni od televizije. Recimo, u pozorištu sam sa Kokanom Mladenovićem, radili smo tekst vide Ognjenović ili bilo Kneževe večere, a radio sam i na jednoj privatnoj televiziji, ne znam koliko je kod vas dozvoljeno spominjati druge televizije, na Belami televiziji sam. Mi smo svi kolege, nemamo problem. Ne, apsolutno, treba tako da se ponašate i poštujete sa uvažavanjem kao što smo svi mi ponašali. Tako da se ja uopšte nisam izlazio iz svog posla. A u novinarstvu, koja je bila najvažnija emisija u vašoj karijeri? Gostovanje, razgovor, susret, intervju, kako god. Najvažnije. Pa mnogo teško pitanje. Meni su sve emisije i sve uloge kao moja deca drage. Nažalost, ja pripadam onoj grupi i glumaca i novinara. Ja nemam fotografije svojih predstava, ja nemam svoj press clipping, ja nemam kasete od stotine snimljenih emisija Arhiva duše. Nedavno mi je Dragan Pavić dao kasetu sa devojkom koja je završila muzičku akademiju, druga violina u Orkestru Narodnog pozorišta u Beogradu, piše predivnu poeziju, u slobodnom vremenu se bavila striptizom da bi preživela. To je bio negde kraj 95. godine. Kolega Moma se setio dok su išle reklame te emisije. On da, je kolega radio. Večeras je sa nama ovdje. Da, kolega se setio te emisije. I onda kada sam ja rekao i gospođi Slavici Čorbić i realizatoru programa da će se ona skinuti gola, da će izvesti striptiz tačku, s pet kamera smo radili emisiju i posle predivnih zvuka, violine i zaista božanstvene poezije koju piše i njenog šarma i lepote, ona je počela da izvodi tačku striptiza. Mi smo svi bili u režiji i gospođa Čorbić je počela da podignite ruku da viče promenite kadar, promenite kadar. Evo i Bojan se smeje, a svih pet kamera imaju u kadru Elino međunožje. Da, da, da. To je jedna od onih epizoda koje novinari rado i snimatelji prepričavaju. To je prvi put u istoriji da se uživo u emisiji jedna striptizeta. Ali tu je draž toga bio što to nije striptizeta, nego što je to devojka koja je završila muzičku akademiju, koja svira u orkestru Narodnog pozorišta u Beogradu drugu violinu, piše božanstvenu poeziju, a radi dopunski posao. Takva su bila vremena da bi mogla da prehrani sebe i svoju porodicu. Je li to slika vremena u kojem smo živjeli?
Pa na neki način... Je li vam zato ostalo to u glavi? Pa i na neki način i jeste. Na neki način i jeste. Ali ja ne vidim da se nešto mnogo toga promenilo. Mi smo svi bili veliki entuzijasti, skupila se ogromna energija pozitivna. Dobrota, dobronamernost, plemenitost, želja za jednakošću, za nečim novim. Ljudi su danima mrzli, stajali na trgovima. Ali su se onda pojavili oni kojima je lični interes bio važniji od interesa svih građana Niša, Srbije i sobstvene države. Jel biste sad ponovo to uradili? Kako sada gledate na sva ta dešavanja? Politička, za politiku vas pitam. Pa mislim da ni tada. Ja sam već krajem decembra, kada me prošao prvi zanos i ona znatiželja, kad sam se vratio sebi, svojim knjigama, Makijaveliju, shvatio šta se dešava. Da se stvara interesna grupa koja je glavni cilj, lični interes i da mnoge stvari ne zavise od nas. Ni danas mnoge stvari ne zavise od nas. Ja zato kažem da ova monodrama, monokomedija, one stvari nije samo u odnosu između muškarca i žene, nego imaju međunarodno i u državnoj politici. Mi nismo ni svesni da svetom vlada pet multinacionalnih kompanija koji u svom posjedu imaju i posao i novac i da nama daju onoliko koliko oni misle da trebaju. A da smo mi, nažalost, postajemo sve više i na ovim prostorima robovi koje one izrabljuju. I da nesreće bude još veća, to nije samo naša sudbina. To nije sudbina naše prelepe Srbije. To je sudbina svih malih zemalja na ovoj zemlji i planeti koji drže do sebe, do svog dostojanstva, do svoje tradicije i jednostavno ne daju na sebe. Ja se sve to vidi u predstavi, pošto ste me sad lepo prebacili na kraju, pa se, na početak emisije. Pa vidi se i u predstavi, ali takvo je stanje. Kome danas odgovara sretna, napredna, razvijena Srbija? Osim Srbima. I sve je to deo predstave. Sat i 15, tako ste mi rekli, tako rekao ste. Pa ima nekih delova ovde koji su iz predstave. A predstava traje sat i 15, vidjet ćemo, zavisi od reakcije publike. A predstava je vrlo fleksibilna i nijedno izvođenje predstave neće biti istovetno. Pokušat ćemo da pratimo dešavanja u svim segmentima društva i da ih ukomponujemo u predstavu. To ću raditi uz pomoć kolege Milorada Doderović. Malo čas ste rekli da su sve emisije podjednako važne, sve uloge podjednako važne kao deca. Da promenim pitanje. Kada bi vam se pružilo prilika da odigrate još jednom neku ulogu koja vam je draga, to bi bila koja? To je pravo pitanje. Jer glumci, kada razgovaramo u garderobi, nikada ne govore o ulogama koje su odigrali. Nego onome šta su želeli da odigraju, a šta nisu mogli da odigraju. Ja sam želeo i kada sam polagao prijemni na akademiji, onaj pismeni deo bio je, tema je bila je li Raskolnikov ubio babu ili je ubijajući babu ubio sebe. Želeo sam da igram Raskolnikova u tim mladim, ludim godinama. Nažalost, ta želja mi se nije ostvarila. Ni jedno pozorište u kome sam bio i u Sarajevu i u Niškom narodnom pozorištu nije tu predstavu imalo na svom repertoaru, ali su zato to sjajno radili u Jugoslovenskom dramskom pozorištu Miša Janketić, Ljuba Tadić. Ja sam tu predstavu gledao pa 15 puta najmanje. I na gostovanje u Sarajevo, mi smo i Sarajeva znali da odemo u Beograd da gledamo predstavu. A sada, mada mislim da je to potpuno neostvarljivo zbog ekonomske situacije u kojoj živimo, jer pozorište je sastavni segment društva i prati sudbinu društva. Volio bih ponovo da recimo Niško pozorište ima na repertoaru Zločin i kaznu, da mali Miloš igra Raskolnikova, a da ja igram Porfirija Petrovića.
Ima vremena, nikad se ne zna. Šta glumci, sve novinari nikada ne idu u penziju. Ja vam želim da vam se to ostvari, dakle. Hvala ti puno. Pa da dođemo da odgledamo premijeru. Zvaćete nas na premijeru. Evo, pozivam vas i sutra večer, da ne sutra večer, sutra je četvrtak, u petak. Da dođete na premijeru, bit ćete mi drag gost. Tu smo, pratit ćemo. Hvala puno što ste nam bili večeras gost. Hvala vam što ste nas proveli malo ovako kroz arhiv vaše duše u prethodnih, pa rekao koliko vidim sat vremena. Što ste bili gost televizije Zona Plus. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Nadam se da nisam izgovorio ništa, da ne treba sada da izgovorim rečenicu koju izgovaram na kraju predstave. Za svaku sličnost sa stvarnošću, ja nisam kriv. Nismo ni mi, ali se slažemo sa vama. Hvala vam što ste nam bili gost večeras. Risto Bukvić, hvala i vama što ste nas gledali. Vidimo se ponovo u petak na isto mesto, u isto vreme. Do tada, znate već. Svako dobro, prijatno.